Pito je trener za tebe. Šta je pito? Zašto nisi došao na trening? Možda dođeš danas? Neću. Ste oprali ruke? Beri ruke. Ivice, operi ruke. Halo? Reci. Kad dolaziš po svoje stvari? Spakovala sam. Dobro. Tu su. Sada vidiš, sad me ne vidiš. Tata! Merci, ne. Obiđi ga! Stani sad ispred njega. Ne, guraj se! Stalno ide u levo, priđi mu s desna. Trener, on se gura. Pa gurni ti njega.
Ajde, ulazite u kolo da nas ne čekaju. Ajde, ulazi. Šta čekaš ti? Gde su ti stvari? Nemoj da zaboraviš za subotu i odeš negde za društvo.